Hoće li me Google konačno podići u pretragama? Hoće to, Pandić, hoće. I pozdrav svima, dragi moji subscriberi i svi moji pratioci. Dobrodošli u drugu epizodu 7. serijala. Da, nije ironično kao što kaže Šović. Hoće. Ostani sa mnom do kraja ovog kratkog videa i naučit ću te kako da sve ono što radiš u sklopu svog freelancing posla ili bilo čega što radiš na internetu postane vidljivo, da Google mašinerija počne da dovodi korisnike na tvoj sadržaj. Ako još uvek niste, pozivam vas da se subscribe-ujete na moj YouTube kanal, da lajkujete ovaj video i da idemo zajedno kroz ovaj serijal. Zašto neki ljudi objave jedan tekst i odmah se pojave na Google, a drugi rade mesecima i nitko ih ne vidi? Pokazat ću vam zašto većina freelancera i malih privrednika ostaje nevidljiva i šta rade pogrešno svaki dan. Oni danas pričaju o veštačkoj inteligenciji, sutra o marketingu, preksutra o nečem trećem i onda pitaju zašto me Google ne vidi, zašto ne širi moj sadržaj drugima. Algoritam ne razume haos, algoritam traži obrazac. Ponovit ću još jednom, algoritam ne razume haos, algoritam traži obrazac. Ako nemaš jasan skup ključnih reči koje stalno ponavljaš, ti za algoritam ne postojiš. Zato dolazimo do najvažnijih stvari, tvojih 17 ključnih reči. To nije lista, to je tvoj digitalni DNK. Te reči moraju da prolaze kroz ceo sistem. Naprimer, priručnik, YouTube, blog, LinkedIn, Shorts i svuda da se ponavljaju, jer algoritam mora da vidi jedno, da si fiksiran na tu istu temu stalno, konstantno. I ovde većina pravi grešku. Postoje 3 vrste reči. Reči za saobraćaj, reči za autoritet, reči za prodaju. Ako koristiš samo jedne, sistem ne radi. Moraš da ih kombinuješ. Zamisli čoveka koji kuca AI za male privrednike, on dolazi kod tebe, ne zato što si imao sreće, nego zato što si 30 dana ponavljao iste reči. I sada ti za njega nisi slučajan, ti si autoritet. Ako želiš da pokreneš sistem danas, napiši svojih 17 ključnih reči, ubaci ih u naslove i opise, poveži ih kroz sve platforme i algoritam će početi da te prepoznaje. Uzmite te ključne reči, zapišite ih negde i kombinujte ih kroz hashtagove, kroz redovne tagove i postavljajte ih u tekstove kada ih objavljujete. I vidjet ćete posle izvesnog vremena kako struktura vaših tekstova bude bila objavljivana sa tim ključnim rečima, a te reči će se pretvoriti u neku vrstu neke digitalne armature na kojoj stoji vaš posao. I vidjet ćete postepeno kako će Google da širi saobraćaj i kako će vaš posao da raste. Verujem da vam je ovo danas bilo korisno. Pozivam vas još jednom da se subscribe-ujete i da lajkujete ovaj video. Budite sa mnom i u sledećoj epizodi. Pozdrav svima!